Slava neka našem Gospodu. Mi danas izlazimo pred našega Gospoda. Ja vas pozivam da zajedno sa nama koji već smo upućeni u ove propovedi na ovom kanalu izađemo sa predlogom koji sam već možda napominjao kroz ove propovedi na kraju ovih propovedi, da bismo po razmišljanju drugih ljudi koji nam pišu mogli napraviti jedan napredak u ovim propovedima koje su opravdale, vidim, poverenje mnogih od vas. Budući da ja nisam teolog, ja koliko mogu ja sam uložio sve što imam svoje i mi bismo na predlog drugih želeli da ove propovedi budu titlone na za sada englesko područje. To je, kako su mnogi rekli, jako bitno. Ja verujem da je to od Boga dobijeno i mi zato izlazimo pred Gospoda da bi Gospod upotrebio nekoga koji ima u srcu za spašavanje ljudskih duša. Naravno, mi ne želimo da vi stavite ulog, mi smo tako stali pred Gospoda direktno, ali budući da sam već napominjao, ja imam taj dar, dakle, Gospod mi je dao u moju levicu da ja mogu praviti umetničke slike, osim što čuvam ovce i koze, to je moj glavni posao, ali Gospod daje darove i on mi je dao taj dar. Ja mogu praviti umetničke slike, zadnjih 15 godina se radio na tome i mi bismo jednostavno vama koji potrebujete takve stvari, ne znam gde vi živite, da osposobite vaš prostor možda, jer vi to možda kupujete, imate potrebu, da biste molili sa nama onda ili biste jednostavno direktno učestvovali u tome. Dakle, vi biste mogli naručiti jednu takvu sliku i mi bismo za tu stvar koju vi naručite isporučili vam i za to što biste vi jednostavno kupili, mi bismo upravo stali pred Boga i mogli bismo određenu grupu ljudi angažovati da oni rade na ovome poslu i da ove